ajde. Štefanovi mora da gleda na sajt. Ja gledam tebe, Kako ide sajt? ja tebe gledam, slušam. Kako ide sajt? Alo! Parlamentno diplomatski. Kako ide sajt? Što nisi, ko je diplomatski, što nisi otišao u Burundiju? Kako ide sajt? Bila je Kako ide sajt? Što te briga kako ide sajt, ti si manipulator, zašto nisi otišao u Burundiju? Sad te pitam. Da odgovaram, nisam bio u Burundi. Nisam bio u Burundi zato pasoš nešto ne valja, ali bit će zato što si crpao tamo, migranci, varo si narod, ne smiješ da ideš, ne važi ti pasoš, evo ti Ne, tako nije. pa evo ti... Ja sad vidim kako si glup, brate. Baš si glup. Pa da, pa što nisi otišao? Baš si glup. Elija, Niku, Valan, Elija. Merci. Alo, što nisi otišao onda, pitam te. Nisam glup, ja ti kažem iskreno, ajde. Pa, nisi glup, maćem, nisi glup. Ne znam kako da te zovem, nisi glup. Glup ljudi koji imaju vreme. Alo. Što nisi otišao za Burundiju? Ajde, sad objasni. Ja sam rekao zašto. Neka gleda na sajt. No nema sajt, sad objasni, nema sajt. Sad objasni sad što nisi otišao u Burundiju. Zato pasoš nešto nije valjao. Ti kuti pasi, šta, ajde. Da, pasoš nešto nije valjao, jesi čuo? A što ti ne valja pasoš? Kako, ti imaš pasoš? Ja nemam. Thank you. A što ti nisi otišao u Burundi? Ajde ja. Ići ću, ne sekiraj se. Kad će da ideš? Limburga mjeseca, kad ti ja porodim. Zabranjen ulaz, Gile. Tebi je zabranjeno doživotno da ideš tamo. U problemu? Doživotno. U problemu si, bato. Totalno. U problemu si, bato. Nisam, nikada nisam u Kako nisi? Da budem u problemu, da imam jedan zub kao ti. Pa dobro, ja sam gospodin, ja znam lično kartu, nemam pasoš, ali mogu da im deoću. To je gospodine, a? Nemaš pasoš, nemaš karta, nemaš niče kada to ti problem. Pa nemam, pa što? Ima ličku, sad Imam ličku, pokazat sam ti. A što? Čekaj, sad te pitam, ja znam, ja ti kažem pravo istinu, što ne možeš da odeš u Burundiju? Što ne možeš da ideš u Burundiju? Nemoj ove tvoje zubi, nemoj ove tvoje. Što ne smiješ da ideš u Burundiju, ajde. Koliko puta sam rekao, brate? Pa nisi, šta si rekao? Rekao si... Svi da gledaju na sajt, zane pravi sajt, vidi kako si pijan. Alo, pitam tebe. Ja kažem, moji gledalci, moji fanovi znaju. Neka gleda zašto, će se da zna, zato, na sajt. Zašto? Ma da koji sajt, alo, zašto nisi? Objasni sam meni, kaže, zašto nisi mogo. Neka vidi na sajt. Mani sad, pitam tebe sad, alo. Jesi naučio da... Ne, Ražov jedan, majke mi. Ti ne znaš ni ništa, majke mi. Ja sam mislio da imaš gram mozak. Nemaš ni gram, možeš pola grama. Misliš? Da, aj mi kaži kako kit pije pivo. Kako? Kako kit pije pivo? Ajde, ako si inteligentan, kako kit pije pivo? Vidiš, znaš kako budale menjaju teme? Kad su mozak... Menjam tebe, pitam te, pa ja ti postavim 100 pitanja, ti ne znaš da mi odgovoriš, zato što si pijan. Šta ja jem? Pa, ko je pijan? Ja pijan! Ti jesi. Dobit ćeš možda ni udar, alo, pitam te kako kit pije pivo? Nisam vidio. Nisi sisugavi, majke, nisi sisugavi. Ja sam ti, aj ćemo kod doktora ti pogledamo. Zaredare, idemo zaredare. A gdje sam ja, gdje si ti? Gile, gdje sam ja, gdje si ti? Šta ti znači ta hemijska lovka kad to pišeš, kako ti podizani kad ne podizani? Da, ti si pametan, ti si najveći. Da ti kažem, da ti si najpametniji, znaš da zidaš, znaš da letuješ, znaš sve. A šta ti znaš? Ništa.
Pa nećeš da učiš ko... Da. Pa ispero. Znaš samo da sutra su... Nemoj, moram te, nemoj, sam te rekao. Kad dolaziš ovako, nemoj. Pa pitam te iskreno, šta ti Nemoj, ima ljudi ko gleda, nemoj ovako. Tvoj je zub, igraš kao zombi. Igraš kao zombi, majke mi. Uzmi maska, ima maska tamo iza tamo ima. Žive. Ima mask tamo, uzmi mask. Gile, slušaj. Da, vaspitan. Se vidi kako si vaspitan, da. Ja sam pasu mora da prdne. Nisam očekavao nešto drugo, brate. Pa šta si očekivao? Pa, znam kako si Da pustim očekavao. ti komira, a? Govedo je, to znam. Pustio sam ti komira. Da. Šta? Što sam očekivao? Od tebe. Šta te pitam, ajde, alo majmune, čekaj ja pričam, pa kad ja završim, posle mi kaže ja sam... Zašto? Idemo jedan, ajde pričaj, jebote. Da nije sramota, da nije ti sramota, tvoj brat gleda ovako i radiš to, nije ti sramota, tvoj brat, tvoje prijatelji te gleda tako i pričaš ovako. Dvojga palje, pitam te sad iskreno pitam. Jel možda, kad ti ga stavim, jel možda prdneš? Moraš pitanje. Vidi kako si pijan. Čekaj, sad te pitam. O, Džonka, Vlektor. Idemo. Hvala, Aleksandar. Aleksandar, možemo jak. Dule, brate moj. Ne čujem, Gile. Bolje, ne čujem. Živjeli. Šta? Samo pije, puši, šta radiš? Šta radiš? Harmone pozdrav. Hvala Dule, hvala kralju. Dule, brate. Ljubiš ovaj? Da. Digi me, prati, idemo gas. Idemo. Hvala Dule, brate. Aleksandar, ne pijem. Marko, pozdrav Mare. Idemo sad. Idemo, braćo, hvala, kažemo da ga zanimljiv. Neću. Hvala je budala, bre. Prešić, hvala, idemo, brato. Ajmo da čujemo gdje šampion. Skavaj, rokaj. Idemo, Nikolaj. Miki, crni, gdje si Nikola? Idemo, sad 15 sekunde da je snajpujemo, braćo.